Šta mogu? Šta mi bre preostalo u ovoj državi? Nego da serem! A vi me bre zaustavite! Ne može bre doći vam na trg Bana Jelačića. Od mene možeš kupiti, imam ono neko Corolla, take a head, tole. Ima bre u ovom interu da serem preko cele Hrvatske! Slušaj me, sine, slušaj pažljivo. Slušaj, pape, kaži! Nemoj da se zevzešiš. Zašto? Zašto bre? Čuti bre. Što čovjek kaže? Čuti, Da, dobro. investira s praktikom. Dobre, a Hrvati, hoćete da date meni nešto sa donatorske konferencije? Hoćemo, ajde otvorim usta. I reci ja. Ili bi ti nešto toplo stavio u usta. Neću to, šmrdi! Ja sam čuo da je na donatorsku konferenciju Došao Pajo Pata. Došao i Jure Radić. Njega sam upoznao. Visok je i glup. Papa, tamo je škegr, on je nizak i glup. Rekli su da je konferencija donatorska za njega, a da će, kako se zove onaj Kostović, prezaditi mozak koji će se donirati njemu. Tako da ga punica i žena, a i 5 djece neće zvati Super Šilja. Super Šilja. Čuo sam da se naš, to jest vaš narod u Hercegovini, da me baš ne voli. Više vole Mariju, a mene ne vole zato jer vozim Mercedes na kat.